da se njiše u ritmu, da hoda u ritmu, da mu priča, brojalice, tapšalice i tako dalje. I evo tu već nastupamo mi negde od prve godine pa naviše. Da, družimo se sa roditeljima, sa mamama, tatama, bakama i dekama svakako i svi oni vedro učestvuju i tu se stvara jedna divna atmosfera u kojoj svi pevaju, sviraju, plešu, igraju, slušaju muziku, istražuju instrumente, kako veliki, odrasli, tako i mali. Tako da, jako nam je zanimljivo, svaki čas je drugačiji i to se nastavlja onda i kada se deca opredele za instrument, za klavir i gitaru koju mi imamo, za hor ili za neke druge oblike muzičkog izražavanja, jer muzika se u stvari može interpretirati ili stvarati na različite načine. Znači, mi poznajemo i najčešće sviranje i pevanje, ali to može biti i kroz body percussion ili znači izražavanje kroz telo, a da nije balet, da nije neki klasičan ples. I trudimo se da je sve komplementarno, znači i pokret, i slušanje muzike, i izražavanje, znači kroz celo telo. Eto, to nam je jako bitno. Koliko imate polaznika trenutno, a i ono što je mene zainteresovalo, rekli ste od prve godine, pa vas pitam koliko najmlađi polaznik ima godina? Svaka godina je drugačija. Mi svake godine krećemo u jednu novu avanturu, ali svakako naša reputacija je već onako dobro znana u Novom Sadu i čak nas zovu i sa raznih strana i ne mogu da veruju kako to da nema melodijuma u Beogradu i negde drugde u Srbiji ili negde šire jer nas znaju u celom svetu zbog naših CD-a i pesama koje su originalno izvorno proizvedene u melodijumu zajedno sa našim učenicima. Tako da, prosto, ne znamo nikada koliko će nas biti. Uvek nas ima oko 200 do 250, ali konkretno da vam kažem, eto, to je uvek iznenađenje za nas. Najmanjih pa ima tu negde između 50-ak, nekad i 100. Oni su najnestalniji, da kažem, jer mali su često i bolesni, nekako i češće im se i menjaju interesovanjem, pa malo dolaze 2-3 meseca, pa ne dolaze. Ima dece koje su nam ostala svih, recimo, 8 godina i to je divno. Pratiti dete od pelena i onda da ga vidite kako izrastu jednog, ne mogu da kažem pravog muzičara u onom smislu u kom mi podrazumevamo sad da je muzičar, da se profesionalno bavi muzikom, da ide u, ne znam, sad da nastavi srednju muzičku školu ili... Nije to toliko bitno. Znači, nama nije muzika onako prvenstveno posmatramo dete ili ličnost, osobu, holistički. Znači, šta njoj treba? Kako muzika njoj da upotpuni, obogati i oplemeni život? Znači, eto, tako pristupamo kako detetu, tako i odrasloj osobi. Kakve programe sve imate? Ako se ne varam, vi ste vredniji preko leta, pa šta imate tokom leta za sve one sugrađane koje sada možda zainteresovane, a nisu dosta dolazili kod vas, kakav program ste pripremili sada? Znači, imamo i programe za tu najmlađu decu, to se zove Melodijum 1, pa onda raste Melodijum 2, 3, 4, onda se već zove nivo 1, nivo 2, oni su jako ozbiljni, to su školarci koji već sviraju instrument, onako ozbiljno, klavir, gitaru i tako dalje, synthesizer ili su u horu. Imamo i letnje programe koji su ovako neobavezni, gde se čisto družimo uz muziku, malo su produženi, malo su ležerniji, nemamo tako neke određene ciljeve leti, nego prosto uživamo u svim muzičkim aktivnostima koje možemo da iskonstruišemo. Tako da tu smo prosto u julu, u avgustu malo odmaramo, odnosno, hajde da kažemo, škola je zatvorena, ali mi sedimo i pišemo planove i programe, smišljamo nove, jer to je, eto, konkretno kod nas, to je ono što nas izdvaja od ostalih. Vrlo smo kreativni, odnosno želimo da naša deca budu kreativna, tome stremimo, a to se može odraziti samo ako smo mi kreativni, ako stalno učimo, ako se stalno usavršavamo i na taj način mi stalno pišemo novi plan i program koji svakako postoji unazad i godina, ali uvek ga obnavljamo, uvek saznajemo nove pesme, vidimo šta se deci sviđa, kupimo prosto od njih znanje i tu slobodu izražavanja. I zbog toga ja mislim da smo uspešni, ako smem tako da kažem, eto to kažu i roditelji, zbog toga što slušamo decu, osluškujemo njihove potrebe i roditelje svakako.
Odrasli će znati sigurno da prepoznaju vašu energiju, način na koji pričate o vašem radu, stvarno je sjajan, ali pre nego što popričamo o roditeljima i kako da prepoznaju talenat kod svoje dece i da ih upute u školicu poput vaše, hajde da poslušamo, da vidimo šta smo naše kamere zabeležile, pa da vidimo jedan kratak prilog, pa ćemo onda malo i da ga prokomentarišemo. Baš sam se zagledala, ove preslatki su zaista. Hajde, pošto vidimo da su najmlađi u pitanju, za sve one roditelje koji imaju muzikanta budućeg i talentovanog muzičara u kući, a još to ne znaju, kako mogu da prepoznaju da li je dete talentovano za muziku? Ja mislim da su roditelji intuitivno zreli prosto da prepoznaju muzikalno dete. Nama se takvi javljaju. Upravo negde oko 2. godine kažu nam roditelji, eto, moramo da usmerimo naše dete jer ono stalno igra, pleše, reaguje na muziku i bez obzira na različite definicije muzikalnosti koje se kreću oko toga kako slušati, prepoznati, emotivno, znači doživeti, reagovati na muziku, mislim da je upravo ta osjećajnost, odnosno reakcija na muziku najsnažnija sposobnost. Naravno, svi mi reagujemo na muziku, svi mi volimo muziku, to je normalno i prirodno, ali se svako izražava na drugačiji način i ono dete koje prosto intuitivno onako počne da skače, da peva, da pleše, pa to i jeste na neki način pokazatelj da mora, da ima tu potrebu da se izrazi kroz muziku. A sad to da li će biti ta melodija baš onako kako mi očekujemo, intonativno tačna, precizna, jel da? To se već razvija. To naravno slušanjem i spontanim reagovanjem. Ono što sam rekla, majka je prvenstveni činilac koji je najbitniji, ali naravno sve se može razviti. I svaki talenat je talenat koji može da se propusti i da ode i da nestane prosto, ali čak i ono dete koje nije okarakterisano kao talentovano može da ima vrlo, vrlo zavidan uspeh. Znači, zavisi koliko se pažnja posveti toj oblasti i uopšte jednom detetu i njegovom razvoju. Da se ne bi to propustilo, hoću da vas pitam, za sport svi nekako znamo, postoje predispozicije gotovo u svakoj grani sporta, koje je to pravo vreme kada dete treba da počne da se ve, odnosno uzrasno doba. Za muziku nekako, bar ja nisam nilazila da postoje neka godište ili nešto, pa vas pitam, postoje li neko pravo vreme da dete počne da se muzički edukuje, da tako kažem? Pa da, to su naravno da postoje razne pedagoške struje koje će drugačije reći. Evo, znači, kod nas je od 1. godine, ali mi ne možemo sad to nazvati nekom ozbiljnom edukacijom, znači da kažemo to je obrazovanje kako se zove u pravom smislu reči, ali da formalno nije. Od 1. godine u nekim institucijama, znači već može, kao što je kod nas, uz roditelja naravno. I onda se postepeno oslobađa, postepeno, tu je najvažnije u stvari socijalizacija, jer muzika je nešto za druženje. Društvo je važno u muzici. Džabe ako neko svira lepo, precizno i tačno, ako ne ume da uspostavi tu komunikaciju sa publikom, da iskaže ono emotivno unutrašnje osjećanje, da ga prenese i uopšte da ga podeli. Jer to je radost muziciranja, deliti sa drugima ono što osjećate. Evo imamo prilike ponovo i da vidimo vaše mališane. I to baš ono nekako najmanje. Od 5 godina. Zmajeve dečije igre, pretpostavljam da su ovogodišnje. Oni jako često nastupaju.
Zaista sve izgleda i veselo i puno energije. Rekli ste da ste u julu još radni, nemamo još mnogo, svega 8 dana do kraja jula, ali šta vas to očekuje od septembra, ako se ne varam, avgust ćete radno odmarati, idejno odmarati, pa da vidimo šta vas očekuje, kakav tim uopšte radi sa vama, osim vas, koga sve ima u vašoj školici i hoće li biti nekih novina, makar malo da nam otkrijete nakon od septembra šta vas očekuje? Kako da ne? Pa evo, nama je upis od 25. avgusta, uvek idemo malo unapred i uvek se trudimo da u svemu budemo za korak ispred drugih, ne zato što volimo da budemo prvi, nego zato što volimo da istražujemo i eksperimentišemo. Tako da, kad krenemo sa upisom, imamo standardne, znači program, melodijum 1, 2, 3, 4, nivo 1, 2, bit će hor svakako i verovatno ćemo u horu malo napraviti neke izmene, verovatno ćemo uneti malo body percussion ili perkusija, jer sam ja upravo se vratila iz Salzburga sa jednog usavršavanja na Orfovom institutu Mozarteum i tamo sam prosto onako, puna sam ideja i jedva čekam da vidim decu da to primenim. Tako da i sam show hor je novina uopšte kod nas i u Srbiji, uopšte taj rad sa najmlađima od 1 godine je, ja mislim još uvek da smo jedini u Srbiji. I volimo da eksperimentišemo i upravo ja okupljam takve ljude koji su slobodni u izražavanju, naravno to su sve stručnjaci sa visokim školovanjem, ali to nije više u ovom savremenom društvu presudno. Naravno da je bitno da taj čovjek koji radi sa decom bude obrazovan, da se dobro izražava, da ima visoka znanja, da ima pedagoški pristup, ali najvažnije je da voli da istražuje, da može da se pretvori u dete, da pronađe ono dete u sebi, da bude slobodan, da bude veseo, raspoložen i da bude kreativan. To nije baš tako lako, ali i to se prosto vežbom postiže. Znači, jako je važno usavršavati se. Mi ovde u Srbiji baš nemamo toliko mnogo, imamo naravno sada i programa za usavršavanje, ali te neke inovativne metode nekako slabije i sporije dopiru do nas. Naravno, internet je tu i sada mu može svako pristupiti i mi se na razne načine dovijamo, ako već ne možemo da pošaljemo ljude u inostranstvo, kako da to znanje skupimo i da povežemo ono što je najinteresantnije, a da je primenjivo na ovom podneblju. Jer naravno uvek se morate ograničiti nekako ili prilagoditi tom podneblju gde ste i to smo mi upravo uradili. Želim samo da kažem u stvari 2 bitne odlike koje su važne za melodijum. To kao što sam rekla, to je kreativnost svakako koja se proizvodi kod dece, znači stvaralaštvo, da se ne ograničemo na puko reprodukovanje papagajsko, nego da oni sami pronađu svoj materijal, da izmisle, da kreiraju, stvore, komponuju novu muziku. A druga je svakako, eto, to usavršavanje gde se naši nastavnici jako dobro pronalaze i naročito je naglasak na kosmopolitizmu ili internacionalizmu, kako god želimo da nazovemo. Znači, malo bežimo od tog standarda, klišeja, etno, tradicija. Naravno, to je prisutno, to mora biti, to su naši koreni, ali to je prisutno u svakom vrtiću i već ima mnogo folklornih grupa koje se time bave. Mi popunjavamo tu prazninu i donosimo sve one pesme iz sveta, iz Afrike, Južne Amerike, Latino, Tajlanda, Tajvana, Koreje. Znači, sve to pevaju deca na tim originalnim jezicima i to je dobro prosto za proboj u taj svet koji nas čeka. Znači, naravno, prvo upoznaj sebe i svoju domovinu, to jeste prvo, ali ako im približimo taj svet, onda će prosto i taj svet doći nekako k nama i razumeti i nas.
Hvala vam puno i na gostovanju i na tome što ste nam preneli deo energije iz vaše škola. Sigurno ćemo pratiti vaš rad i u budućnosti. Hvala lijepa na pozivu. Prijetno.